Ovo jeste patka, ali nije pekinška patka, međutim ja ću je pripremiti na pekinški način i kod nje najvažnije kako da se servira. Ja ću da je pripremim vrlo jednostavno, već ima ovu posudu, samo sam je oprala u kojoj smo je kupili i samo je potrebno da je dobro posolimo sa jedne i sa druge strane unutra. Ovdje su patke jako jeftine i mi često kupujemo, pravo da vam kažem. Jeftinije su nego pileće meso. Mislim, zašto ne znam, ali patke nisu skupe. Nemaju one ni mnogo mesa, ali evo ovako. Vidite kakve su im ove nogice, nemaju takve batike kao što imaju druge pernate životinje. I evo, ja ću vegetu da stavim od ozgo. Unutra, skroz, ovako. A na kraju najvažnije kako ću da, mislim, moj sin će da mi pomogne zato što je on stručnjak za pripremu, za serviranje, sa čime se servira patka, kakve ćemo loptice od pirinča da pravimo, vidjet ćete. A za sada je važno da se ona ispeče. Ja obično ovo skinem pa pravim supu, ali sada neću jer svašta danas nešto spremam. Eto tako, i ostavit ću je u ovom položaju. Vidite. Režnu sam već uključila. I sipat ću sada samo ulje malo preko, jer ona već ima svoju masnoću i ide u rernu. Patka mora da se peče malo duže. Na početku uključila sam na 200, pa ću malo da smanjim, ali važno je da ima jaču temperaturu, da požuti. Otprilike sat vremena. Evo vidite, izvadila sam upravo patku. Gotova je. Sada ću da je prebacim samo ovdje u ovaj pleh. I vidjet ćete dalje serviranje. Ok, donesi kameru. Uzmite jednu ovako posudu. I ovdje iz rice cookera, ako ne znate da spremite kao što ja nikada ne znam da spremim rice, uvek ga upropastim, zato volim ovu tehnologiju. Možda bi neke babe rekle sad, to ne treba se kuvati u tome, to samo treba u loncu ovom čeličnom. Hvala. Tu li izbaciš? Ok, sada uzmete jedno jaje. Preferujemo veliko i iz engleske, samo engleske jaje su najbolje za ovo. I stavite ga tu. Ako vam upadne ljuska, ovo je metoda za izvađenje ljuske. Pogledajte, to je sve izvađeno, automatski. Ok, thank you. Samo pazite na ulje, da vas ne isprska. Dok se jaje prži polako, uzmete jednu salatu, ovu ovaj watercress. I stavite tu, naređete lepo, po volji, koliko imate. Malo ovaj mladi, kako se zove neka? Salata. Mladi ovaj... Spanač. Spanač, da, to se stavi tako lepo. I sada sačekate jaje da se isprži. Sačekate jaje da se isprži, samo da se uleti dole. I samo ga ljusnite sa druge strane, ovako. Super, to je odlično. Samo se ove činije malo male. Ukoliko imate veće činije, ja bih preporučio da koristite veće činije. Mi imamo, ali eto, ja tako nisam trebao, nisam htio. I sada ću da ugasim reru, čisto da vam pokažem jedan display. Uzmete jaje, samo ga stavite tu. Tako, ja ne volim to da prska svuda. Stavite jaje. I onda uzmite sada ovu šveđenu patku što ste pravili i stavite isto po potrebi, koliko volite, samo preko ovako. Ja bih preporučio malo dublje činije ako imate.
ako imate malo dublje činije da koristite. I evo, to je, na primjer, dosta za jednu osobu, jedna porcija. Nije dovoljno, treba još malo više. No? Dobro, Luna, za tebe, ti možeš dvije porcije da pojedeš. Tako da, nemoj se ustručavati. Jaje, jednu stvar smo zaboravili da posolimo, ali šta bih vam preporučio, ako imate so sa ovu roze, so himalajsku, ona je veoma zdrava za pH vrednost organizma, samo naprskajte ovako pomalo, znači samo ovako rukom, pa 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 pa, i to je to. A sad imamo još jedan specijalan sos, ovo mi je poslao iz Kine jedan kolega iz Japana ili iz Kine, ne znam odakle je, ali to je Cressingham Plum and Poison, sorry, Hoison. Poison? Da. O, šta to znači? I šta bih to preporučio, da stavite ovako... Sa druge strane da bi videli. Sa druge strane da biste videli, znači samo preko... Ne pravi senku, ne pravi senku. Treba da se stavi. Luna je ovdje videografer. Samo malo je potrebno. I to je to. Imate jednu prelepu porciju koju treba da date vama dragoj osobi prvu porciju. I evo, to tako izgleda. To je nešto najukusnije što ste ikada jeli u životu. To se slažem i stvarno najbolje. Ede, sad praviš, znači, drugo i tako redom. I tako redom, zavisi koliko imate ljudi. Jedna patka, ja mislim da može 3 do 4 servinga da napravi. Jedna patka. Zavisi koliko jedete ovaj, kako se zove. Neka, snimi dole kolača. 4 minute još imaš. Ajde, pričaj. Zavisi koliko jedete patku, to jest koliko, kolike porcije pravite. Moje porcije su malo poveće, jer mi svi uživamo u ovome i to je nešto što se ne jede često. To je nešto što se jede par puta. Mesečno. Nisam uključila da snimam. Dobro, imamo još jednu porciju, nego ja nisam htio da prljam još jednu od ovog tanjira. Ali sebi ću ga napraviti malo drugačije, zato što nije. I šta je ovo? Ovo je završena još jedna porcija. Da, samo sad staviš po meri hoisin sos. Koliko ti odgovara. Slobodno stavi, mislim, to je veoma ukusan sos. On je veoma zdrav također. Tu nema nešto šećera mnogo, tu nema nikakvih ugljenih hidrata, niti bilo šta. Mislim, ima nekih ugljenih hidrata, ali mahom zdravih. Tako da, evo sebi možete, na primjer, ovo je veoma dobar recept, zato što možete da pravite informaciju ovako, da napravite kako želite. Evo, na primjer, sebi sam stavio patku sa strane, salatu ovdje i sada ću preko ovdje da stavim pirinač. Da, pogledajte, to sam potpuno napravio sve drugačije. Za sebe. Da, zato što sam ovo već koristio za hranu i rekao, ajde da ne prljam samo 100 posude. I sada jaje sam izlomio, nego dobro, ja volim malo živo jaje. Make sure da, mislim, samo... Milan uvek za sebe napravi najbolje u stvari. Živo smete da jedete samo jaje koje je odobreno, ono. Ne smete da jedete bilo koje živo jaje, tako... Pazite, kako odobreno, ne razumem. Pa ne sme ovo da bude žumance ovako, ako jaje nisu ona koje su odobrene. A koji ih odobri, ja to ne znam za to odobreno. Engleska država. Stvarno, a gdje je odobrena? I sada bih vam rekao ovako... Nemoj sa te strane snimam. Da, ženo. I sad mogu da stavim sos kako hoću po potrebi. Koliko ja žarim. Ok, thank you very much. Hvala Milane, hvala lepo, divan ti je recept. Hvala vam, prijedno. Sad čekaj.